Pevačica Jelena Karleuša imala je nastup van Srbije, a njen styling opčinio je sve. Karleuša se od glave do pete obukla u crveno i zaigrala je na kartu provokacije. Ona je vezala dva repa, obukla top i nisko spuštene pantalone, iz kojih su virile tanke. Ono što je posebno privuklo žene jesu njene crvene sandale na štiklu. Jelena je snimila i kratak video, ispred ogledala za svoje pratioce na Instagramu, koji su joj udelili brojne komplimente na račun izgleda. Mama goriš, divetina, samo su neki od komentara. Pevačica nikada nije krila da je pobornik estetske hirurgije, ako žena ima granicu, a nedavno je o tome i pričala. Plastična hirurgija je fantastična stvar. Ako se ne pretera i ako se radi pametno, može da se izgleda fantastično. Pravim plan kako da se bavim ovim poslom narednih 20 godina, a da izgledam ovako, da se ne promenim. Nisam upala u priču o Dorianu Grayu, koji želi da zauvek izgleda mlado, ali moj posao je da izgledam dobro. Jedine dve korekcije koje sam radila su grudi i usne. Ali usne nikada nisu bile trajne, nego nešto što mora iznova da se radi, pričala je Jelena.